Koji cure? Slušaj me, prijatelj. Slušaj. Jesam ja sad zajebu. Nemoj plaka, sutra ćeš se otrijezni, sve će biti lijepo. Ja pričam s njim. Prijatelj moj, slušaj me. Jesam ja kad zajebu. Gledaj. Nemojte me nikad jebati. I ja kad se treni, ja nećemo se jebati bebu. Dobro, slušaj, jesam ja kad zajebu u životu? A? Jesi ti mene zajebu? Nisi me sad zajebu. Kada? Sad kad si izašao iz kuće blok. Jesam. Jesam, a sam znao da idu moj čut. Jesam ja išao kod Ja tvoj jesam. A? Jeli to priku? Kad sam ja bio u priku? Sada. A zašto sam bio u priku? Jesu mi bile sestre u priku? Jesi. I jedna i druga. A je ti cura bila u priku? Je. Nije nego izašla iz prika. Je. Nije nego izašla iz Je, prika. tada što dole ona je bila izašla van. Izašla je van. A ja sam išao kod sestri. Znači da ja nisam bio kod tvoje cure. Da, Slušaj. on je bio. Nije ni on bio, jer on Ne, je stoje sutra van. ćeš se